Ali Nataša, te pitam, to što si postala starleta, šta ti je donelo? Pa ništa. Mislim, donelo mi je popularnost u kojoj sam, eto, od uvek sam nekako maštala da budem poznata, ali mislim da od toga, jel, imam neke pare, jel? Da. Ali, mislim, nikad se, ovo nije kraj. Jel ti smeta kako te zovu starleta? Pa ne, ja stvarno, znači, starleta u svakoj državi postoji. Samo što je to kod nas ozloglašeno zanimanje, jel? Pa zato što, možda zato što je mala zemlja, pa od toga se ne zarađuje i onda kao starleta, pa da ne kažem šta. Aha. I onda vjerojatno, a i mislim, malo smo mi svi konzervativni u Srbiji i onda je to... Ali dobro, starleta može da zaradi tako što izađe u klub, pojavi se u spotu. Da, dobro, to jeste. Starleta može neka mala epizodna uloga, možda otvara vrata za TV lice i tako dalje.